Evo ga ljudi, samo što sam ušao u Brawl Stars, dobili smo mega pik, tako da ajmo da ga otvorimo, nadam se da ćemo dobiti nešto dobro. Ne kao prošli put, što ste mogli vidjeti u mom short videu. Bila neka sranja, ali sad je malo bolje. Dobro da ima, dobro, to je sve klasika. A u 20 star dropova, bit će dobro, bit će dobro. Ajde, dalje. Super era. Jao, aj mitik. Jo je epic. Ajde. Opet ne, ništa. Molim te, daj, evo, epika daj, molim te. Jeb... Ajde, nešto dobro. Ajde, to! I sranje sam dobio. Ajde, nešto dobro, ajde. Daj nešto dobro, daj. Eto. To nije ni dobro čak. Ajde, daj mitika bar. Nemoj mi epika davat. Ima da se ranim. Njao. Opet sranje. Ajmo. Moglo je biti nešto dobro. Juju. Koji ja sranje dobijam, Ako bude legendary. Joj. Koje sam ja se... I ovo je skin. A nije! Brawlera sam dobio. Koje sam ja sreće. Ajde. Ovo dobar. Dobro, koji ni. Ali dobro je počelo, Dobro je počelo, ko baš... Još 8 star dropova. Ajde, monte. Ja. Sad mi neće dati niš dobro. Mitik. Ajmo legendary, molim te. Jebi... Dobro. Ajde, molim te. Daj nešto dobro. Nemoj mi super rare davat. Daj opet malo epika, to da mi adrenalin digne. Koje sam ja sreće, Bolji mega pik nisam dobio u životu. Ajde. Ništa neće biti ovo posljedan 2. Koliko ja vidim. Nema šanse da bude legendary. Nema šanse. Eto. Ali dobio sam makar skin, eto. Ako ništa. Da otvorim ovo. I dobio sam, znači, gadget za Ems. To je taj gadget. I dobio sam, eto, brawler. Lijepo, ali opet ništa ni ono onak, sad nešto dobro ono. Sad ja to mogu nešto govorit, ali ono, dobro je.